klubu Crvena zvezda i na njihovom treningu je naša Mirela otišla da proveri kako to njima ide. Mirela, šta kažu? Dobro jutro vam želim iz hale Pionir. Srđane, samo da kažem da jako slabo čujem, ali ono što mogu da kažem jeste da je ovde svakako naravno hladno, jer ste na ledu. Vidjet ćete kasnije, devojčice treniraju sa dečacima podjednako, rame uz ramo. Ono što moramo da kažemo, kasnije ćemo prikazati, jeste da one na svojim kacigama imaju cirkone, perlice koje su ukrašene. I zaista, to je možda jedina odlika koja ih razlikuje od dečaka ovde na ledu. Nikola Bera će nam reći koliko devojčica trenutno trenira u Beogradu. Trenutno u hokej klubu Partizan trenira 17 devojčica, ali to je znači, u različitim godištima. Pošto smo od pre 4 godine krenuli sa radom da devojčice isto igraju hokej, tako da smo do sad, mislim, okupili oko 17 devojčica. Dakle, svega 17 devojčica ne postoji, da tako kažemo, vaš klub. Vi samo trenirate u okviru klubova, ali svakako imate ambicije da se proširi, da popularizujete ovaj sport, obzirom na to da ga, eto, ipak i devojčice vole i rado ga igre. Jeste, mi smo pokrenuli i tu akciju i ovim putem isto pozivamo sve devojčice da dođu, da treniraju hokej, pošto to nema nikakve veze da li je muški ili ženski sport. Vidimo da i devojčice ravnopravno igraju sa dečacima. Osim Beograda, trenira se u Subotici u Novom Sadu i 18. februara vas očekuje utakmica kada i gde? U 18. februara u Sarajevu ima međunarodni turnir i mi smo okupili devojčice koje se u tom timu nazivaju Serbian Girls i oni će nastupati i igrati ravnopravno protiv dečaka na tom turniru. Iskreno mi recite sada, da li ima razlike trenirati dečake i devojčice? Pa ima. Sa devojčicama mnogo nežnije mora raditi se. Dobro, ali uspešne su, tako i one daju golove dečacima. Isto ravnopravno do nekog fizičkog dela, 14 do 16 godina su totalno ravnopravno. E, hvala vam mnogo, ja ću sad iskoristiti priliku i da pitam Katarinu, ona ima samo 8 godina, Katarina, ali ti daješ golove? Da. I kako ti, jel ti se sviđa hokej? Da. Koliko dugo treniraš? 4 godine. Pa svaka čast, ti si sa 4 godine počela da treniraš hokej. I kako ti je sada na raspustu, dolaziš, koliko puta nedeljno treniraš? 4 ili 5 puta, svaki čas. A takođe ću pitati Emiliju. Emilija je među prvima u Beogradu počela da igra hokej. Zašto, Emilija? Pa, mislim, ja sam gledala, moj tata inače voli hokej, pa sam ja s njim gledala jednu utakmicu i onda mi se svidio, pa sam krenula na hokej. Poručila je devojčicama koje te sada gledaju, s obzirom na to da su obično neki nežni i da tako kažemo sportovi ovaj, popularni kod devojčica, šta bi im poručila, zašto da dođu, da probaju možda da igraju hokej? Pa zato što nije toliko, u ženskom hokeju stvarno nema toliko igre na telo i nije toliko grub, a i dobra, lepa je atmosfera, dobri su treneri, dobri su dečaci s kojima igramo, tako da predlažem im da dođu i one da probaju. Evo, za sam kraj, ja ću samo da iskoristim priliku da prikažemo, dođi, molim te, da prikažemo ovu kacigu, dođi i ti. Evo, osmice, i ovaj, da li je bilo teško napraviti sve ove, staviti sve ove cirkone i ukrasiti ovako kacigu? Malo. Malo je teško. Koliko ti je vremena trebalo? Ne znam, sat i po. Ali svakako ste lepe, ali tako? Jesi lepa tako? Lepši si. Da. E, hvala vam mnogo, nastavite vi da trenirate. Kao što sam rekla, u hali Pioni ženski hokej se trenira 4 puta nedeljno, a sredom su od 9 do 10 trenizi, pa eto, u toku zimskog raspusta svakako možete doći i probati ukoliko želite da vidite da li je to pre svega, mislim, naravno da jeste muški sport, ali svakako da ima i devojčica i eto da su uspešne u njemu. Kao što sam rekla, 18. februara ćemo ih bodriti u Sarajevu na utakmici. Toliko za ovo uključenje iz hale Pionir. Sve najbolje.